program šidskog kulturnog leta prilagođen je različitim ukusima. Tako su sinoć na Trgu kulture ljubitelji metal muzike mogli uživati u sjajnom izvođenju muzičke grupe Sveti Gral iz Bečeja. Ovaj muzički sastav postoji od kraja 1991. godine, ali kao oformljena grupa nastupaju od početka 1994. godine i klasičan su hard rock band. Tokom večeri mogle su se čuti pesme grupa Whitesnake, ZZ Top, AC/DC, Led Zeppelin, Rolling Stones i ostalih. Gde ljubitelji vaše vrste muzike mogu da vas čuju, gde nastupate tokom leta? Bilo je najčešće po motoskupovima, bili smo i u Trebinju, pola Bosne, pola Vojvodine i pola Šumadije smo obišli za ovih 18 godina koliko sam ja sa njima. Ovde u Šidu već ste, pretpostavljam, nastupali? Bili smo, da, više puta, u više postava. Ja se bavim muzikom 40 godina. Mislim da sam u Šidu pevao pre 38 godina sa grupom gde su bili svi stariji od mene. Sad sam ja stariji od svih po godinama. Za poklonike ove vrste muzike u okviru kulturnog leta u Šidu bit će priređen i Metal Day, koji će biti organizovan u sali Kulturno-prosvetnog društva Đura Kiš u nedelju 12. augusta.